That's life. That's life. That's what all the people say. Patenti, akoš dobri, nema kraja. Pada ko kiša, jedno za drugim. Još 1987. Došao je kod nas jedan i pitao je, onda sam radio još u dizajnu, i pitao je bi mogao da od njega platit ćemo, recimo, da uznajmi ili da pozajmi ili da iskoristi, sve jedno, da nešto uradi za njega, ima neku dobru ideju, da se to sprovede. On je bio ili je završavao dizajn i šta ja znam. Onda nije imao mašine i tako dalje. 1989. Dider je, tako reći, nestao. Pojavilo se nešto novo. Zid se srušio. Berlinski zid se srušio. Posle, ajde da kažemo, znači, 60, 70, 80, skoro 30 godina, sve što je bilo zamišljeno, nema više. Srušili su taj Berlinski zid, to je bila stvarno velika priča, da ne ulazim ja sad u to. I tu su se pojavili neki koji su videli u tome, baš u tome, u tom padu, ispajenu sa zapadnom Nemačkom, da će moći nešto dobro iskoristiti. Jedan se setio, čak negde predložio, pitao, verovatno se je raspitao dobro, da je video, recimo, semafore, koje zapadna Nemačka nije htela da prizna kao semafor, mislim, taj znak što je na semaforu bilo, oni su hteli dalje svoj, ali su na kraju ipak uvideli da je u Dederu bio mnogo izrazitiji, jasniji i pokazivo tačno šta treba da radi čovek na semaforu. Da, to je jedno, trajalo jedno vreme i on je tu krenuo malo onako, ajde da je kažem, sa testericom, malo tupicom i tako dalje, a nije to bilo nešto da bi mogao da se prezentuje kod tih koji bi da kažu, stvarno je dobro, to ćemo da preuzmemo. A dok to nisu preuzeli i tako dalje, on je to iskoristio i napravio te znakove od njihovih semafora, koji su bili, kad su upali zeleno ili crveno, toliko jasno da on to prezentira u nekim radnjama kao neki znak za ključ, držač ključa, ili za neki znak za nešto drugo. Ima tu, kasnije se vidjelo, da bih kazao mali milion, i nikad kraja. Danas je to, znači to je bilo, ajde kažemo, 90. godine, da ne ulazimo sada ovih dana plus minus, pa sve do danas, znači 24. sve se dopunjuje sa novim idejama, tako dobrim, da ja, koji sam i radio u tom području, stvarno sam bio zapanjen. Da čovek ide ulicom, vidi preko semafor i sine mu ideja. To bi se moglo ostvariti za nešto stvarno. Jedan se, samo da napomenem, bio sam u Dubaju. To je tu već, 2000-te ne kažem možda. I oni su kazali, naš san je da imamo turista, broj turista ko Berlin. Berlin ima strahovito puno turista, jer ima šta da vide.
Ja mislim da je čak jači od Pariza. Jer imaš šta da pokaže. I umetnička dela, i zgrade, fenomenalno sve napravljeno. Normalno, neka, ja spomenem, kažem uvek samo, Mercedes kvalitet. Već nema više šta da objašnjavam. Toliko je to dobro. Zato sam sad tu i uzeo par stvari, a pokazat ću sad i ovo. Kako to u stvari izgleda. Za sada, tad sam baš bio u Berlinu, ima jedan tamo, da ne kažem, ima i puno mostova. Mislim, 500 mostova, ne znam koji grad u Evropi ima 500 mostova. Oni most do mosta iskorišćavaju ih fenomenalno. I da prelaze, i da prevoze, i da uvoze, i sve živo. Znači, kako god hoćete za tri časti na drugoj strani, jer ima most. Ali i za šta još? Brodovi, ja ne znam. Kako bih kazao, par hiljada brodova postoji. Ne znam koliko ima, ne znam. Nek bude i 50, i to je dosta. To su plitski brodovi, dugački, vidjet će se na slici. Aj, ako bi ulazio toliko u vodi, jer mora biti i nizak, zašto? Svi ti mostovi koji su manji, veći, su dosta niski. Ima čak neki delovi gdje ti brodovi moraju biti tako niski, da ljudi malte ne sede skroz dole na palubi, a on ima da ulazi taj brod, recimo, ne znam, 50 cm možda potone najviše u vodi. I taman da prođe iznad glave, prolazi ispred mosta. Tako da i ljudi to obožavaju. A šta je to tamo još? Taj brod lebdi, da ne kažem. To kad idete, osjećate se ko da se, ne znam ja to, kak je to, je tako tiho. Možda tera 15 na sat, ne bi te rekao iže brže. Sporo. Imate vremena da pogledate sve i da uživate. Nema ono, talasim, šta ja znam. Tako mirno. Ne znam, ako bi metili čašu sa kafom i bilo čime, ovo nemoj da primetite da se nešto pokreće. To tako fino i tiho ide. Normalno, na tom brodu možete dobiti da i pojedete, popijete i sve tako dalje što ide u to. I podeljeno je na sate, da ne kažem, recimo ovo je centar Berlina, ima jedna ruta, puno ruta ima. Jedna ruta prema istoku, znači istočni Berlin, druga ruta zapadni Berlin. Tu ima više muzeja i tu ima više muzeja, zato što su uzeli malo i od istočnog Berlina i tako dalje. Fantastični muzeja. Ne znam, kako da sam u Parizu, u Louvre. Toliko je to dobro. Slike? Ne. Ali sad dugo nisam išao na onu stranu, na istočni deo, koji je bio preistočni deo. Tamo je prolazio taj poznati fenomenalni zid od 3 metara ili 3,5 metara visok, koliko je, možda je 4. I gore je jedna ogromna cev, mislim da je pola metra bila, da ne kažem, jel da? Ako hoće neko da pobegne preko, ne može normalno da klizi dole, ne može, jel da? To je jako teško da se oteži. I sa naše strane, zapadne, gdje smo mi bili, ja, to je bila iscrtanova. Gdje smo mi smeli da dođemo do zida i da nacrtamo, da povučemo neku liniju. Još posebno ako se nešto nacrtali neku, da ne kažem, Picasso sliku i te stvari u toj bazi, dobro ste došli. S druge strane je bilo čisto belo i bila jedna velika površina peska, ne znam, 10-15 metara, da bi se odmah vidio da li je neko došao blizu sa njihovi. Oni nisu smeli ni približno dođu blizu. Mi smo mogli, čak smo imali povremeno negde, da se popnemo neke, ne znam, stepenište, ne znam koliko, da gledamo preko od njih. Ali piše na našu odgovornost. Možda neko, da ne kažem.
E to bi to bilo. Znači, uzeo sam brod i provozao se. Treo sam jedan sat. Na blagani mi je rekao, pa za jedan sat to je najmanje što se može. Obično idu neki 8 sati. Provedi, pa to... Ko kad mene mama nosila kad sam išao do Vukovara, ma ozdravite, na vodi, ej, pa to milina jedna. Kako kaže, da lebdite, niko da ste među anđelima. I kaže on meni, uzmite 2 sata, ići ćete do prve stanice, gdje pristanemo, i pređete sad na drugu stranu, ili sa iste strane, vratite se ponovno, a kad ste krenuli, znači ne morate sad da tražite kako da se vratite tamo, opet odakle ste krenuli. Tako sam kad ne, dobro, uzem ću ja to, tako da se to desilo. Gdje sam krenuo, tam sam se vratio. Poslije jednog vremena, podsjetilo me na sve ono što sam preživio tamo, video. Divota jedna, da me podsjeti. Kako je bilo kad sam došao 1970. u Berlin. Onda je još bilo taj zid, hladni rat, između zapada i ovoga, jel da? Što je za mene činjenica bila, ja kad sam došao, treba da dođem, treba prvo da dođem u Frankfurt, mislim Ford fabriku. Onda je došao, nešto se pomerilo, glavno je da došao direktor Zavoda za zapošljavanje i kazao je, imamo neko saopštenje, ko hoće, predlažemo da ne idete za Frankfurt, da idete za Berlin, bolje vam je. Imate berlinski dodatak, imate ovo, stanovi su jako jeftini, hrane je mnogo jeftinije nego u zapadnom, zapadnoj Nemačkoj i tako dalje. Onda još nisam znao, stvarno nisam ni znao, kad sam došao, čudilo me zašto ovi ne rade ovo, zašto ne ovo ne rade, jer je bio taj zid oko Berlina. Berlin, stvari, nisu mogli da napuste taj krug. Jedno su imali autoput koji su smeli da koriste do zapadne Nemačke, neki 300 km. Jedino taj put. I tako da se to onda, ima tu velika priča, ne ulazim duboko. Znači, te kada ti kad sadom, majko moja. Ali, berlinski dodatak, jeftini stanovi, avionom smo išli stano, e tako da je. Jeste da su nam naplaćivali ovi naši puno za avion i tako dalje, ali prošlo je to, bilo je dobro. Ajde da vidimo sada, da se vratimo ponovo na te semafore. Taj čovjek je došao kod mene, kaže, Peter me je preporučio kod tebe, ajde. Ja sam onda već napravio CNC mašinu koju sam sam, to redko kod te imao, ne znam. Mislim, privatno, malo, to je bilo 0,5%. S elektronikom sve, došao sam do tih navojnih pretena, japanskih, sa kuglicama i tako dalje, ima tamo sve najbolje kvalitete. Sam uzeo bar za štelovanje XY akse i tako napravio sam. I on je to čuo za mene, kad je vidio par djelo što sam ja napravio, kazao, ajde da se mi, kad ne trebaš ti meni ništa, to ide preko Petera, ja ću to uradi, meni je važno da ti uspeš da nešto pokreneš od toga, jer ja vidim u tome fantastičnu ideju. I šta sam mu napravio? Napravio sam mu par tih Ampelmenče se zove, tih ljudi koji su na semaforu prikazani. Jedan crveni i jedan zeleni. Evo tu su oni. Ovo je crveni, mislim, očito je, nema šta da puno pokazujem, mislim da se vidi, to je toliko jasno taj, da jasno kaže stop, a ovaj tek ovaj kaže trči, nije da trči, ali požuri preko semafora, zeleni, znači zeleni možeš,
crveni stop. E sada, pošto taj vidio koliko sam mu pomogao, da mu napravio, maltene mogao je oba da ode da lije, bar grubo, prve, i kasnije su ostali ti isti. Jedino sam tu imao jednu rupicu, gdje je mogao zakačiti neku kukicu i nešto ono, da se napravili suljak za kod mene moga, jel da? Za ključeve. I tako da je to fenomenalno. I šta se sad dešava? Ko sam rekao? To da napravim, mene ne, nije bilo nikakav problem to, pošto kažem, radio sam i komplikovanije. Evo tu jedan deo. Evo ga napravljeno. Mogu da ga pokažem iz blizine malo. Evo ga. To ovako izgleda. I ovako. Dobro, sastoji se iz dva dela. Tu dolazi one da se stisne. Tu je jedna led. Kad se stisne da se upali da vidi da reaguje. To se sastavi, ubaci se elektronika, stisne klak i evo ga. I tu se zakači ono, evo. No, cak, cak, palite, gasite auto. Kažem, ako mogu to da napravim, za ovo meni treba bude mači i kašar. Pa zbog toga, koji sam rekao, ne bi ja ovo ni pokazao, nego sad kad sam bio u Berlinu. Znači, toliko godina, to je bilo 26 godine kasnije, posle ovoga. Sad sam bio, i šta je bilo, vidio sam tamo poređano, ovako, jedno šta je za recimo i ovako, ako god hoćete svoje ovo, jel da? Šta je to? To su ovi, tu. To je tako kvalitetno urađeno. Progurali su kroz čitavu tu čokoladu, tu smesu, da se vide tako oštro. Najoštrije što se može čovjek koji se kreće i čovjek koji kaže stop. Fenomeno. Poslije toliko. I toliko su to ljudi uzimali. Ja sam, dok sam ja tamo gledao, sam raj pogledam okolo, dok se vratio, već je nestalo toliko, par komada. Znači, ljudi su uzimali. Nisam ni razmišljao, oma sam uzao za mene dva, da imam. 10 € jedno. Tu, za neko bi kazao za to, za 4 ove čokoladice ili šta je to. Marsipan, recimo. A evo, pokazat ću izbliza da se vidi. Koji je to kvalitet? A mislim, neću da tu sad gledam ovako, ma to je fenomenalno kako je to urađeno. Upakovano, date nekom za poklon, šta će vam više? Ja sam bio u Berlinu, uzeo sam njihovo najvrednije, koje je Zabavna Nemačka posle puno muka priznala da je bolji nego njihov. Tako da su onaj njihov, ove ljude, stani, idi, izbacili. Dobro, ostali su oni negdje u muzeju. Ali su ubacili u njih sve njihove semafore, ove. E, stvarno je, ovo je bilo ispravno. Zato sam to i pokazao, da ne moram da razmišljam. Za mene, u dizajnu, to je bilo, znači, mnogo godina pre toga je to išlo, on je napravio radnje, da vam stane mozak, šta ima unutra. Ali ovo je za mene bio udarac da je stvarno fantazija. Nema više sada pričam o tome. E, nek ostane to tako. 1970. sam stigao kraj. 70. sam stigao u Berlin. Bilo je malo problema. Pošto sam prije toga došao,
sa ženom, a su nas izbacili, nismo imali, ajde da kažem, papire. A zašto? Baš u tom momentu, da kažem, ajde, dvije vlade, Nemačka i naša, je donala odluku da ne možete vi tek tako otići u Nemačku i početi negdje da radite. Dotle je bilo ta onaj sistem. Sedneš na voz, odeš u Berlin, odeš u München, odeš u Hamburg, gdje god hoćeš, ima crna tavla i na njemu piše. Tražimo 10 ovoga, 10 ovoga, 10 ovoga, 20 ovoga u jednoj firmi. I odete u portirnicu te firme i on samo kaže, dajte mi pasoš, stavite ga ovde, dođite sutra, ili idite odmah unutra, možete početi da radite i dođite sutra, papiri su gotove i možete raditi. E, toga više nema. Svarno nije bilo, ali sreće u neseći, išlo je sve kako treba kod mene nekako. Samo što sam stigao, ja sam se ponovo vratio. Mada su mi udelili u pasoš pečat, nema šanse da se vratim, pošto taj pečat je toliko. I onda kad je došla ta firma koja nas je vodila iz Novog Sada u Nemačku, šta je bilo? Ja sam im kazao za taj, to bi s time da ne kažem, da? Kad mi kažemo da ti ulaziš, onda ulaziš. E, tako je bilo. Evo, to mi je jedino bio problem što ja ovom ženu nisam povukao, da nas ne desi, da nas opet izbaci, pa oboje smo nezaposleni i tako dalje. I kaki, do mjeseci po dana ja sam i nju povukao opet i eto, znači, sve ide. Ako se rade po nekom sistemu. Kad sam došao u Berlin, nisam ja ni znao da taj prsten, taj zid oko Berlina, berlinski zid, trebao sam stvari da idem u Frankfurt, a nas je direktor zavoda za zapošljavanje ubedio, kaže, idite vi u Berlin, imat ćete berlinski dodatak i tako tamo pune privilegije, dodatke i otišao tamo i eto, tamo je to bilo. Zaposlili se i išlo je kako treba. E sad, evo ova prva slika, ko sam kazao, nisam ni čuo skoro, čuo sam za zid nešto, ovamo, šta je to, kako je to. Da je to baš tako, nije baš veselo. Tamo sam tek stvarno shvatio stvarnost toga. Checkpoint Charlie. To je bilo jedini prelaz za nas iz Srbije, Jugoslavije, gdje smo mogli da pređemo preko u DDR, istočnu Nemačku. Pošto je taj, da kažem istočna Nemačka, to je bio Berlin i taj zid. Znači, mi da bi došli od istočne Berlina, istočnoj Nemačkoj, morali smo prvo neki 300 km da pređemo kroz istočnu Nemačku, da bi ušli u zapadnu Nemačku i tako, bilo je tu svašta. Tu je bilo isto puno problema, tu su čuvali tu granicu, imali smo s njima problema, mislim s ovima našim nije tako ni bilo strašno, tu znamo su bili Amerikanci. Mislim, ček povinčani, bili su samo Amerikanci, evo kao na sliki što se vidi. I tako, ko će dalje, nek pročita, stvarno je interesantno. Jer ima i druga strana. Istočna Nemačka kako je čuvala svoje granice. I tako da, ajde imamo sada slika broj 2. Ima taj četvrtasti stup. Ja to zovem granični kamen. Šta je granični kamen, tamo ima i tabla, Deutsche Demokratische Republik. Znači, to je istočna Nemačka, deo. Šta se desilo? Može neko da zamisli, jedna soba, u toj sobi ima kuhinja, ima, ne kažem, gdje se sedi, ima
prostorija i tako dalje, zavisi ko se di nalazi u toj prostoriji. Jednog trenutka, samo ovako, tek. Recimo, jedan se nalazi tu, drugi se nalazi tu, treći se nalazi tu, četvrti se nalazi ovde. Kad je to puklo, ovaj ostaje istočno Nemačkoj. Ovaj isto, ovaj može da ode u zapadnu Nemačku. Bez obzira šta je taj, da li istočni Nemac ili zapadni, on će ostati, da kažemo, zauvek s ove strane. Tako i s ovim isto. I s ovim, znači, neke familije koje su bile 4-5 članova, ili 3, ili 10 članova, nije važno, zavisi kako ih je zakačilo, tako je ta grupa ostala na ovoj strani, ova grupa je s ove strane, jer je tu došao Berlinski zid, 3 metara visok, i gore, na taj, taj betonski zid, stojala ovako jedna cijev, mislim da je bila pola metra, recimo, da ne bi niko mogao da pređe, da bi im otežali, normalno. Da je ravno, možete skočiti gore i preskočiti. Da bi to bilo otežano, znači metri su cijevi, ne možete se vi uhvatiti tako veliku površinu. E tako, mada su neki uspeli, ima sistema i tako dalje. Znači, bilo je dve strane zida. Jedan koji smo mi gledali sa zapadne strane i drugi koji su gledali istočnjaci. Sa naše strane zid bio i šaran i škrabljan, kod ga je Picasso crto, s druge strane je bio čist beli zid i normalno polje ili minsko polje sa peskom, da bi se odmah vidio da li je neko tu prošao ili nije. Ajde, ostavimo sada to, nek čita ko kako hoće, interesantno je da se vidi. Jedan drugi tamo deo, pokazuje tamo i u filmu, vide se, ako idete brodom i nešto, obavezno kišobran. E, ti brodovi su toliko niski, toliko spušteni, ako bi kazao samo toliko je uronuo vodu, ne bi se prevario, on lebdi, ni ne osjeti ništa. Kad bi držao recimo jednu čašu sa vodom, ma ne može da se osjeti da se nešto drva. Ma ništa, to je tako mirno. Možda idu 15 km, 20 km na sat, maksimalno. Ali, terapija, šta kažem. Živčana terapija. To je tako mirno, to je tako umirujuće. Zato ima, čak i po 8 sati traju te vožnje. Ja sam uzao, jedan sat sam te uzem, onda mi je taj čovjek kazao. Ja mu je sve jedno koliko ću. Pa kako to? Onda on kaže, uzmite dva, idete ovako, do prvoga gdje može se izađe, recimo. Ako hoćete izađete na sekundu napolje ili nećete, ostanite na brodu. Mi se okrećemo i vraćamo tačno dakle ste krenuli. Znači ne morate da tražite metro ili autobus da bi se vratili kući. I tako one druge tamo slike što ima, pokazuje brodove. Berlin ima 500 mostova, ako ne i više. Vidi se tamo mostova, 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 mostova. Mislim da je u Evropi najveći grad sa brojem mosta. Pošto ovo je istočni deo, malo je više van ovoga, zapadnog. U zapadnom je više koncentrisao na muzeje, stvarno stare građevine, stvarno, ma, perfektno, tamo su one strane. Jedan deo pripada istočnim Nemcima, tako da je tamo onaj drugi deo. Ali ja sam teo da odem sada na ovu stranu da vidim kako izgleda ovaj deo. Stvarno se popravilo. To je ta priča, da ne pričam sad dalje, tu bi mogli da pričam danima, koliko ima, znači, zove desetak slika što ima tamo, jasno je. Ako su ukapirali Ček Pončali, ako su ukapirali one dve dalje, one stup i tako dalje, onda vam nije problem ni ovo drugo ukapirati. Tako je u Berlinu bilo do 1989.
kad je pao Berlinski zid, ispojili su se te dve nacije koje su bile dosta dugo, ali nije to tek tako. Oni su dugo bili pod ovima, znam da imam nekoga od kolege, njegova sestra, ona je neki psihoanalitičar, i rekla je da se pojavio sindrom u istočnoj Nemačkoj, odbojnost prema radu, to što rade ovi. Kaže, ne može da nagovori sebe da ustane da ide da radi, ima tamo svaše šta je naređala. Tako da to ima sve i svačega. Znači, interesantno. Tako je bilo u Berlinu. Ne bi bilo loše jednom da odete da vidite, stvarno je Berlin. Po mome je čak bolji od Pariza. E, to bi to bilo.